Školska godina je uveliko počela, a svoju priliku da velikoj i maloj javnosti kažu šta misle o školskom sistemu, svojoj školi i onome što bi promenili kad bi mogli, oni ili direktorka, imala su deca iz osnovne škole Simeon Aranicki. Ko kaže da prvaci ne znaju šta je školski sistem? Školski sistem čuva decu. Ne znam. Ne znam baš. Razmišljam. Ne, nije. Školski sistem je sistem učenja. A šta je najvažnije u školi? Učenje i trud i rad. Da steknem nove drugare i tako. Učenici prvog i drugog razreda osnovne škole Simeon Aranicki ozbiljno su shvatili priču o svojoj školi. Verovali ili ne, malo je stvari koje bi promenili. Pa da stave onaj tamo novi krov da ne curi voda. Da više učenika ide na rekreativno, da bi što više mogli da idemo na rekreativno. Ne bi ništa menjalo. Deci mora biti sve potaman, posebno u školi. Tražimo više slobodnih aktivnosti, da rekreativna nastava bude češće i da se popravi krov. Čujete li, direktorko? Drago mi je što ovo čujem, mada ste došli na početku godine kada smo svi zadovoljni i deca i mi, volila bi da čujete na kraju godine, da čujemo da li su i dalje tako nasmijeni, raspoloženi i zadovoljni sa svim. Svi brinemo o školi, što mi je bitno, od učenika prvog razreda koji su nam tek sada došli i koji primećuju sve, do onih najstarijih. Svakako uz njihovu pomoć, pomoć njihovih roditelja i lokalne samouprave, radit ćemo i sanaciju ovog dela plastičnog krova koji se nalazi u našem holu. Deca kažu da u ovoj školi neće menjati ni učenje ni igru. Trenutno samo krov im smeta.